sređivali smo prostorije ovde u Domu kulture i za ovo vreme dok je trajala korona, odnosno dok traju ove smanjene aktivnosti, tako da sredit ćemo salu, dodat ćemo neke stvari u sali za vežbanje, tamo u folkloru, zidove sređimo ovde prema folkloru, tako da ima tih nekih aktivnosti koje radimo i koje jednostavno želimo da poboljšamo i tu i sve to oko sala, oko mesta gde se okupljaju naši članovi, tako da vidjet ćemo u svakom slučaju i za nadalje planiramo, imamo još neke planove, ali vidjet ćemo u zavisnosti od količine sredstava koje ostanu kako ćemo to realizovati nadalje.